Und jetzt Fellatio. Then put your little hand in mine. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Keri, jako da velda! Nema da prska, Yeah! Ćao jebote! Ćao jebote! Ćao jebote! Jer to je žaka! Žaka za ludaka! Znaš ti šta grupa Jugoslovenija radi čoveka koji nije spavao ni minut? Znači, Arturi, znači, u mozgu mi je kaša, sad su mi je podgrijali do ono... Da, da, nemam pojma što petam, nemam pojma što pričam. Znači, zagoreva, a sve će mi biti smešno. Zagoreva kaša sve će i ključa. Danas, da, sve će mi biti smešno danas jer sam neispavan, ono biće ne može da pisne govno stisneće. Ne može da ga se znači, tebi ti je sad bila ideja da slušamo samu grupu Jugoslovena. Da, ja sam teo cijelu emisiju da cepamo samu Jugoslovena. To ćemo, je neki, to, ćemo, to ćemo drugi put raditi, nemoj sada još, imat ćemo danas light verziju naše emisije, shodno tome nećemo baš otići u crveno, ali jednom ćemo se dogovoriti. Pa ćemo možda jedan dan nedeljno da odvojimo za preslušavanje samo jednog benda. Može. Znaš, samo da ako ne, uzmemo neki dobar trash. Ali ako ovi nisam služili s albuma Vruće, nemoguće. Ne, 87. diskotor, matori, grupa Jugosloveni. Vrhunski trashić. Ali mi ipak i njihov najgori album i najbolji za preslušavanje. Došlo mi se napijem. Da, ona iz 97. A ima i taj, dobro, ima taj za komunu što izašao. To je baš dno. A to nekako ne znam da li da priznam, zašto mislim. Pa ne možda ne priznaš. Imaju ona i igralište iz 2006. Ujebote, imaju... na taj sam mislio. Tu su najgore pesme. E, a došlo mi je da se napijem zapravo kompilacija. Pa da, pa to je best of. Došlo mi je da se napijem. Tu ima i ono... ko ne može bez rakije i bez ljutiške tu je i sad me stvarno za sve boli dupe. Da, da, kako zove te Paunović se prezio? Da, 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 da. Apsolutno najgori bend Jugoslavije. Znači, yes. Gori su od grupe Grci, od grupe Poljaci, od grupe Obalčani Slonovač. Ne, mislim da je najgore. Mislim, nema, jače. Kažem, gori su od njih. Zato što je... Grupa Norvežani, grupa Finci, grupa Farski Australjani. To je baš, onako nekako, nemam pojma kako da vezim, to neki, kao neki, oni su Zoran i Čalić i rock'n'rolla. Oni su, da. Da, da, razumiješ. To je fazon rock. To je fazon rock. Rock. Da, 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 da. To je taj. Fazon rock je, apsolutno. Mislim, to je da ti ispadnu dve lubenice u spotu, razumiješ? Kad ja mislim da su svi njihovi spotovi su da im ispade u lubenice. Ispade u lubenice, svakom njihovom spotu pevač krene ispadnom u lubenice, kad vidi dobru ribu. Da. To je postulat fazon rocka. Večeras drag večer u domu B612 vidimo tamo po večeras leć tri ljudi moji. Mislim drag večer na dva mjesta znači. Šavorku, gde oni nastupaju? Ne, u Gerili. Izvinjam se, Gerili. U Gerili. Kuro Pigmej u Srbiji više ni petak ne deluje. Postali smo imuni na njega. Bolest Srbija nas ubija. Žvaka za ludaka. Ovaj deo mi se ne sviđa. Bad Zoli bad, kaže Ženja. Dobar jutro, drugari. Što najbolje, Ženja je inače čovjek, znači ono, kada je Zoli dobar, znači se ženje neće dopasti. Kada je Zoli... Uvijek je obrnuta. Da, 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 da. Ženji se sviđa ono kad je nama neuspešan Zoli. E, ime za band The Kurat Boys. Konjera se reče Tilburgskog krinđa. Maš iz njemačke fabrike i uskoro vam šaljem novu pesmu. Ajde, ajde, samo šalje. Slušaj, 26.5. Mayhem svira u Tilburgu. Ujebem ti. Reći koja je to inkarnacija. A to Jeronimus je živ. Aha. Jer oni mu se živi, bilo i onaj, kako se ostali, nekro, bučer i ostali. Čekaj, taj što je ubio pa se vratio, ne, čekaj, ko je tu koga izme? Iz Mayhemu neko ubio nekog, ko je ubio? Burzum, u čemu? Pa, ovaj... Pevač iz Burzuma ubio, ne, Čekaj, je li Jeronimus je preživio? Nije ubio ga je ovaj, čekaj, kako je bilo? Jedan je ubijen, Mayhem se ne ubio se. Nije se ubio, jedan gitar, jedan... Da, čekaj, nije Jeronimus je ubio, da, Jeronimus je ubijen, a ostao je ovaj, kako se zove... Aj, drugi je. Upravo si, ovaj Varg Vikernes je u zatvoru ili nije, da, nego je puštaju ono ili nešto vamo tamo, onaj Dead se ubio, a i ovaj ubio Jeronimusa. Da, Jeronimus nije živ. A, da, vlasnik Helvete je ubijen. To. Vlasnik prodavnice i njihov taj kao on je ubijen. A živ je, to je neki ono... Mayhem, ima dvojica svoje. Aj, jebi ga, ko sad kad bi došli rockeri smo ravu, razumiješ? Da, dvojica. Ali ne može, brati, ali ipak jebi ga, rockeri smo ravu glavni živ.
Da. Naš glavni je živ, ovdje fali. Ma nije meni glavni lepi siso je. Bolje. Pa da je bilo, nije meni pisati glavni. Pa Bizetić pisao pesme jebote. Pa pisao I lepi siso. Ne, ovo je više pismo. Pisao. Ovo je samo ih interpretirao lepo. Bizetić je pisao 90% pesama, znaš. Ok, onda je bio taj koji je držao Bizetića pod kontrolom. Da, Juronimus je, da, ovaj Varg je ubio Juronimusa. A kako se on zvao u bendu? Grišnak. Count Grišnak. Kakva dobra boleština. Ne, jako mi dobro što se... Znaš ti da se ova ekipa državnog posla bila u njegovoj prodavnici? U Norveškoj. Pa, Helvete ne radi zatvorenje. Ne, ne, bili su u Norveškoj, gde se sa bakljom ide... To je zatvoreno, pa to je Juronimus ubio. A nije bilo zavrno, zatvoreno kad su oni bili, kažem ti, išli su da gledaju, išli Kukić da vidi gde se to nalazi. To malo, bre, sićiš u podrum, dolazi. Znam, vidio sam, ali mislim da to ono kao da ne postoji. Nije, pa radila je kao prodavnica, nije njegova. Stvarno? Važno, da, da prodavnica ploča. Da, Helvete se zove, pa, pa valjda. Ima da on iz Prade je kao samo pravi. Pa da, aj kao si ilaziš dole, kao ima, ima baklje. Bila je fora kao da se kao da se ploče. Pa mislim, gde sad s bakljem, gledaj ploče da spališ ploče, da im skidaš u vrednost, ali je fanije, da ima ta prodavnica. Ja, majko Bože, Mayhem u Tilburgu, to ko može neko ode. Ove, jutro je ono ladno, kad će vas ima više u pičku matre crkne? Pa ne znam, kad će valjda će... Proleć dolazi za tri dana. Pa kalendarski, da. Kalendarski, da. Da. Vlado, Vlado kalemberski. Na Vlado kalendar je donio i stavio nam kalendar ovde. Znači, kako sam želio prvog aprila da ugasim Teu. Ali izgleda ću Teu Teirović ostaviti. Teu, pevačicu kaosa ćeš ostaviti da ti pije u uši u svom domu, barem do sredine maja. Kaos, da. Da, ti si slušao Paraf. Ja sam Paraf juče cijel. Da, da, odličan album. O, kakav je to album, čovječ. Često ima izlet. Koji je to? Ne, izlet. Meni je, Dan Lepo, meni je njihov prvi album nije nešto. To mi je onako nekako ne znam. To tebi što ti kažeš drndava muzika. To mi je drndava, ali ovaj, tu kad su post-punkiri postali. Kad su malo više seli na klavijature. Kad su seli na synthesizer, na onaj, da ne baš pravi sintetizator zvuka, kako se to zvalo u to vreme. Pa dobro, ja sam tu ploču jedino I znam, jer sam jedna kao klinac na nju naletao. Plavu, to je ona plava sa njenom, da, kao blondi faca. A kad su stvari ubacili pevačicu u ovu, Vim Kolu. Da, da, da. Ove, onda je to, ove, to je tako dobar album, jebote. To je strava. Ja sam imao nekog seti, sećam se kad sam kupio gomilu kaseta, ono onda to bilo na nekoj... Dugo sam kao isto klevao da pustio, onda kad sam pustio kao... Može, ja nisam volao klavijature kad sam bio jako malo. Na A strani su bili neki Peter ili tako nešto, sam stalo to vrte, kao dajde čujem ovaj Paraf, bičku, znaš, sam bio skeptičan prema tom domaćem starom panku, jer se meni nikad to nisam nije zapravo. Domaćem bio skeptičan. Pa ne, nije mi se nikad to baš se vidi, to je prvi punk, meni to nikad, meni punkarti nikad nisu značili ništa. Pa dobro, ono sam, punkarti su dobro, meni. Znam, cenim, baš cenim, ali ne, nešto nisam, ono, da ne rado pustim. I onda Paraf, taj drugi, kad se čuo kao meni, to mi je bilo baš dobro. Ono, dobro, kad dobro, sam dao šansu. Da, Paraf je rijeka odakle. Par rijeka. A ne, šta će drugo? Samo ne, ja mislim da samo treba uzeti iz rijeke I to je to. Novi gitar žu Mayhema se zove Blasphemer. U bukvark s baru ste mi na prvom mjestu. Da li mogu na osnovu toga da ostvarim neke pogodnosti? Može. Dobit ćeš bolje šale. Bolje šale od ostatke ekipe. Ti sad kad ti se ćeš zanimati, danas ćeš se više smetiti. Ne, ovako, mi da inače radimo do 9, a samo ćeš ti moći da nas slušaš do 10. Da. To su te pogodnosti koje će imati, koje inače ljudi ne imaju. E, danas light verzija, mlađe moram iz mojih obaveza ranije da završimo. Tako je. I ovaj, zbog toga danas trajamo do 9 sati, a ja ti se zahvaljujem u ime sebe na prvom mjestu. U ime svih sebe. U ime svih sebe iz 80, tačno 80, da ti kažem da u životu mi lepše nešto nisi rekao. Kad si rekao da moraš da ideš danas ranije. Ja sam na putu do ovde izmišljao zašto bi morao da završim ranije i bio sam fazonu ne mogu da smislim. Svidio sam ja po tebi kad si ušao I ćutao, prošao ono kao da si došao na sahranu. A petak, šta se desi u ovom čovjeku? I onda otvorim poruke I vidim da ovaj u 3 sata kuca poruke, znači sve otišlo do overa. Zato što nisam mogu, došao sam pričati, došao sam skviza I mislim da ću lepo zaspati. Si skviznuo? Nešto me uvatilo, nešto srce krenulo da mi tuče. Neki on nešto kada tako uzmem. Znaš ti se dlanovi kod tebe trpa šikova. Kad neko uzmem tako da razmišljam jako kako to ne. Razmišljaš? Kad bi samo napravili neku tabletu protiv razmišljanja. Zove se 3 piva. Tableta protiv razmišljanja su 3 piva. A ne, dobro, na potušenje. A onda ne možeš nekako 3 piva su mi ono prevelik nadimanje. A nije nadimanje, pa 2 popije, nisu prevelik. Ja radi to meni tako, nemam ja, meni alkohol ne pomaže. Meni alkohol samo napravi me većim mnome. Kako mi pivo, samo obrije pikove kad se nerviram. To bi tako volio, ja da alkohol postavim samo veći. Ja ne moram ni da pijem pivo, dovoljno samo da uradim ono tss. Zato redko... to mi već pusti ono za 10. To mi radi kao ovaj zrkaptil. Ja od alkohola, bilo kog alkohola, svi su mi isti, samo postajem veći ja. To mi dosta mi je mene već. Nemoj, nemoj I meni. Da, dosta mi. I meni. Dobro jutro. E, True Detective, prva sezona. tako je. Znam da nisi tabletičar, probaj bromazepam, ljudi, ja to po meni to ništa ne radi. Znači, to me toliko nervira. Znači, uzmem to I prvo mi ne teram, ne, ne za, kao, ništa mi ne radi, a neću da preterujem s time. Ako uzmem one od 10
Gde ćeš od 10, majko? Ne, radi mi ni taj, bre, čovječ. A promazepan uzmiš ono od 3. Ne, sad sam, probao sam, u životu sam probao to I bensedin. Sve sam probao po 2-3 pa, puta. Pa 3, a taj promazepančić bi trebao da ti odradi. Taj bi trebao bolje da radi ništa, mi taj promazepan mi baš ništa ne radi, ništa. Kako je toliko me nervira, ono... 3 miligrama ti ne radi. Ne, taj mi baš ništa ne radi. Kažem ti, ono je jađan, ono je bensedin najjačiji, ne, brat, mi ono... I desetka, jo, šta meni desetka uradi? Ja od desetke mogu da uđem u, u cev da me snimaju. Meni su taj da prepišu onaj neki za to, kao da je to dobro za pritisak, znaš, pa, dobro tako uzimam. Pa jes, pa ti za smirenje se I uzimaju, ono, ali ono, no, znam da bromozepan ko pukneš, on nema, pa to je jako mnogo, da te razvali. Ovaj mlađi stregerima I u pozi ne izazivaju me Carrington je jedna od boljih fotki na vašem Instagramu. Hvala. A, to je fotka za prizivanje blitz zabave. Ja se nadam da dođe I dama da snime stan kad smo ga sredili. O, dokle će dobrom čoveku crveniti muda zbog debelog anđela I druge misterije univerzuma? Kako su sad njemu crvene muda zbog univerzuma? Heroin bi ti pomogao. Ne znam. Heroin bi ti pomogao. Zna neko da ima da se nabavi da lakše zaspimo. Ovaj. Klin se klinom izbija, popi lepo I kamagru daš koji sve zajedno. Zamisli to tako nagrubaš I tih sanje legneš da spavaš. I onda zaspiš. To kad si već tako nasam pa narecen. Pa ima fatno mase koja popije kafu pa legne da spavaju. To su mi ono baš carevi. Ja, da. Ja ne znam, ne funkcionišem. Ne, meni je čudno da, znaš šta, čudno mi je da, da ja stvarno nemam problema sa spavanjem, ali juče mi nešto, ne znam šta mi je bilo. Znaš, pa pregore si na kvizu, znam ja šta je to. Ja, to, kvizu, što me kviz iznervirao. Pa pregore. Ne, samo da kažem nešto za kviz. Ne može se bez sporta u svatu. A ne, može je, pemći, ono, sport nas je dovde I dove. Once we were warriors, bili smo prvi. Pa da. I onda dođe ovaj, kako se zove, sportski imali najviše bodova. Imate nula bodova. I dođe, dođe rubrika sport I mi imamo nula, ali ljudi da. Nula. Znaš, se dobije nagrada za nula, to se nikad ne dešava. To se, da, da. Jako se redko dešava da neko iz neke rubrike ima nula. Mi smo imali nula I sporta, dobili smo pomfrit. pomfrit. pa dobro, pa super je da kao krompir, zašto kao krompir. Čekaj, šta se može da se dobije ako si iz svega dobije stalno nula? Dobra večera. Dođeš, dobra ideja. Dođeš na kviz, ne znaš ništa, sediš, slušaš, zajebavaš se I da. Klopaš pomfrit za džabe. Klopaš. Na račun kuće. Samo ko, a se stalno pomfrit dobije? Onda koliko dobije nula dobije pomfrit, ali se nikad ne dešava. Da, da. A mi smo u nekoliko rubrika, smo dobili smo I gibu I pomfrit I svašta je bilo. Čekaj, ste u Bezi bili? U Bezi, da. Da, da su. Tamo za svaku, na svakoj rubrici ima nagrada. Da, plus da, je da, ono da, kao da. Nagrada za pobjedničku ekipu full ručak I ostalo što smo. Dobro, svi išli smo na jedno. Da, da, da. I onda je, ovaj, I onda, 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 Tako, Sima Natalija? Nije, bili su... Spalio Sima. Tu Natalie, Sima, pa ekipa se zvala Natalija I Sino. Mislim, zvala se Goloruki narod. Ali je... Treba nejač moj predlog, se zove. Pa moj prednog Golokuri narod je bio umalo usvojen, pa smo promenili na Goloruki narod. Dobre, trebali ste nejač. Ali je, pa nejač, mislim, to je ne, nejač je deo Goloruki narod. Goloruki narod. Goloruki narod se sastoji življi I nejači za nejač. Jeste, življi I nejač. I celu teoriju, smo, ja sam napravio ceo grafikon toga. Kad, šta, kako. No, lično. Znači, vidi, kad se rodi ljudsko biće u našem narodu. Postaje nejač. Ako ga vakcinišeš, postaje dete. Ako ga krstiš, postaje nejač. To je početak. Jeste, jeste. Kako je teže nejaču. To je početak nejaču. E sad, nejaču. Nejač, ako preživi, to, pošto znaš da šta je rekao ovaj, kako se zove. Kad postaje jač? Pa ne postaju svi jač. Mm-hmm. Oni koji prežive, uglavnom, jač ne postaješ nikad, ali ovaj, postaješ živalj. Živalj. Da, kad mislim, nelače, a vodio, sam se, sam se nomenklaturom Batije Bećkovića. A, da, da. E, živalj je nedoklana nejač. A da, da, da. Zato što da, da, to je, da. Narod je stradalni. Jeste, kad se rodiš, kreće se stradiš. Ako ti ne zakvalji kao nejač, tako ti postaješ živalj. Živalj. Jasne, I dalje jasne. Pretnja klanjem postoji. Kako ne isgleda film? Život. Isgleda Carpenter film, on je živalj. Jel šta je rekao Matija Bećković? Srbi su ostaci zaklanog naroda. Tako da jednostavno, ja sam se vodio tim velikim mislima našeg velikog humanista. Našeg velikog humanista I disidenta. Disidenta. Iznad svega, da, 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 da. Da. Daj nam sportska pitanja ignorant. Evo, kako se zove, slušaj ovo pitanje, kako se zove sportsko takmičenje koje se sastoji od 3800 metara plivanja, 180 km vožnje biciklom I 42 km trčanja? Izbjeglištvo iz Afrike. Da, zove se, da. Zove se migrantska, ono, ruta. Migrantska ruta iz ono, Severne Afrike. Ekipa što popije kafu I zaspi, taj sam I nije bez rada. Kako volim tu ekipu, to je tako bolje. Slušaj dalje. Lexilium, to ti je kao bromazepam, ali brzo deluje. Lagano, a ujutro si clear. Daj Lexilium, nam daj. Triatnon. Triatlon. E, triatlon. Jeste, sutra malo triatlon. Što bih vam čitao ove nenormalne... zašto bih vam čitao ove nenormalne deonice? Ste vi čuli kilometražu? Čuli kilometražu, ja bih rekao triatlon, da. Ovo se backstvo iz Sirije. Ovo je backstvo iz ono, da. Vidi, vidiš što su svi pameti da nije triatlon. Da, da, da. A sad najbolje, dobro, triatlon stvarno bi I ja znao. Evo još ekipe koja bi dobila pomfrit. Slušaj, evo još ekipe za pomfritaša. Evo ekipe za pomfrit. Evo ga, da, dva benjo si ne zaspim, to su moje ljudi, to su ljudi.
ovaj šta sam tebe da vam kažem? Lexilium meni treba, pa a, da letim ovo, s njim a pitanje koje me, a pitanje koje me najviše iznerviralo ovom, u sportu. Kojeg našeg futbolera su zvali Plava Čigra? A u, nisi znao to. Koga su zvali Plava Čigra? Pa, Plavač pa Čobije. Čolu. Znači, Plava Čigra mislim da je... A, evo neko je izgooglo Iron Man. A da, ja, Iron ideo, Man. Koliko vam je da, trebalo, evo te. Ne, ne, ne. Ja mislim, čekaj, čekaj, zatim koga su zvali Plava Čigra je bio... Plava Čigre bi znam, znam. Ma znaš, sutra malo. Znam, resetiću se. A. Sušić. Znaš šta nije? Znaš šta sam ja napisao? Pošto sam lupetali smo, ajde napišemo kako smo vidjeli da ništa ne znam. Da, da. Koja je stavim nekog, ja sam napisao Velibor Vasović. Treba se staviti, treba se staviti neku drugu. Treba se Perica Ognjenović. Čigra. Perica Ognjenović. Znaš ko je? Tačan odgovor je Miloš Milutinović. A, u pizdu. Nema, ja ne znam u kojoj to epohi uopšte. To fudbal, to SFRJ, SRJ, to Srbija, to Kraljevina Jugoslavija. Da, igrala na tri gola. Ko ima nemam ko je Plava Čigra, ona katastrofa. To bi znali Đolo I Kukić, razumeš? Pa da, Đolo treba da igra I nije mogao. Da, da. Tako da je, kažem ti, ne možeš bez sporta u svatovi. Ne možeš, ne možeš. Ja... Kad dobiješ nula iz jedne rubrike, ne možeš se oporaviti. Mi postali, da, mi smo pre I posle toga razbijali. Ma znamo, džabe ti to, nema. Znaš, a muzika je bila, ono pogađanje pesama, znaš šta je bila tema? Znaš kakav riba ima glas? To je bila sve su, znači, osam, znaš kakav riba ima glas? Popida sam. Je li tu Lee Man pušta? I sve, nema, ne vodi više Lee Man. Ali sve su bile domaći, znaš kakav riba ima glas. Zadaci. Popizdeo sam. A sam imao dobre sa igračice, pa su one znali. Oni su znali, aha. Znaš koja je bila pesma da se pogađa? Pa sad ovo. Madame Piano Bonito. Ko to zna? ja sam znao da je Madame Piano, ali ne, tu nismo ni pogodili kako zove. Ko to zna? Dobiš pola pojena za izvođača, pola za pogođenu pesmu. Tu smo pogodili izvođača, ali ne I pesmu. Zato što stigne kao ide do refren, ide dok ne kaže to u pesmi, znači kao pustiti pesmu, pa preći, dok ne dođe deo pesme kad se kaže ime pesme. Znam preći pogoditi živaka za ludaka od Jugoslovena, no. Nećeš pogoditi Madame Piano. Onda bi se reventalanta tantalinta tantalantalinić je bilo nikad više. Milo moje, dobro to znam. Ne bi znao, znaš kako počinje? Počinje kao svaka pesma Visereva Tantalintalinića. Znači ja sam mislio sam da je ona kad mi istekne vreme zgazi me kolima dva puta. Da. Onda je bila, čekaj šta je bilo, bila je čekaj da se sjetim, Tanja Banjanin je bila vanja. Au, pizdu mati. Da li si dovoljno jak? Tu smo pogodili kako se tu spada. Tu smo pogodili kako se zove pesma, ali ne I ko peva. Tanja, meni su Tanja Banjo I Aleksandra Obradović ista osoba. Nije Obradović, nego Radović. Radović, ista. I Ksenija Mijatović. Sve I Cesta Slavković. I sve. To su sve iste, to ono su žene, muzički luzera. To, nije muzičke žene, to su ono muzičke matrioške, ulaze jedna u drugu. Da, svaki organ od nje paše u drugu. Ko Voltron, da, mogu. Da, možeš u ruke od Tanje Banjo I da staviš na noge Ksenije Mijatović I da I dalje dobro peva. I da I dalje ne možeš slušati, to sranje. Može ih me, pa ne, nego, ne, uopšte to nije da ne možeš slušati, to te ostavlja potpuno indiferentnim, da se izrazim tako. Znači, to je muzika koja, to je muzika koja se ne sluša, to je muzika to koja, ne sluša, to je ko ti, znači. A znaš šta ne gori, kad ti si sve te pesme čuo, Ma čuo I mozak je odbio da kasetu se... treba da vratiš čuvaj moje srce sad kasetu treba da vratiš ne znam šta peva jebote no Miloš Milutinović Čava Dimitrijević Čava Dimitrijević Miloš ja znaju Miloše znaju ovi Miloše zna ekipa koja plava ja igra tako ja nemam pojma muziku na kvizu ja nekad zaspijem I dok pijem kafu eto je kraljevski to je verovatno Lexilium pomaže šta ti radi a uglavnom sam ovaj dokumentarac na ovom Di Snyderu, na Insider TV. Ovaj. Ali neki strani, pošto pa, gledao sam ovaj Kubrick, odličan dokumentarac, toplo preporučujem, vratite nazad, pogledajte, neko na Community ostavio, ja odmah otiš. To sam gledao na ovom Vijesak. Ja nisam gledao. Na Vijesak, na njegovom, onom, na Kubrick arhivu. Pa ono kad on priča o... Njegov fundu, njegov onaj fond. O njegov cipele sa njegovim fundusom. Da, ono... Ono kao, ovo je... Da, on je za jedan... Ovo je skladište u kom su scouting lokacije. Za, on je za jednu scenu uslikao više fotografija nego što ćeš ti za ceo svoj život. Svako tvoje letovanje, svako tvoje zimovanje, svako tvoje gladovanje. Znači, on je samo za jednu scenu išao... Kad je išao po lokacijama da slika, gospode bože, kakav luđak. I slušaj, ovo pitanje. Kaš. Iz kog sporta, u kom sportu ne smiju da putuju u istom avionu dva šampiona? Dva kao jako dobre. A, znam, u polu na slonovima. Nije. Jer su pretiški. Nijel si blizu u sumorvanju.
Mislim da je to jedan, jedna ekipa samo znala. Kao sumo rvači, ima zakon u Japanu koji ne dozvoljava da, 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 ne dva, padne, da dva, nije, dva prvaka sumo rvanja ne pa, idu istim avionom. Da ne bi stradili ili su preteški? Pa nemam pojma što ne, mislim. To, ne znam, ne znam, toliko mi iznerviralo, da ja nisam znao na školu, to, nisam znao to sport. Pa nemo kad zauzmu četiri. Nisam znao da to sport. Sumo pa jeste. Ja sam mislio to kao, kao da spada u Formula 1 I šah. Pa njega zovu sumo sumarum sportova. Ove, ne znam, da je, nemam pojma ništa. Gledali dokumentarac o Varioli Zadah proleće RTS 1 pre dan 2. Nisam ne, gledal. nisam. Oh. Čio, tako dobar naziv, Zadah proleće. Najbolji se od Aleksandar Radović je nešto se kao smeši, a neko je napisao komentar danas sam zgazila jednog pedera na pešarku. Da, ona je dverđik. A zato mi ide. Ne, to je posebno. Da, ona je bravo. Ja moram, ja odvajam mržnju prema njenom autorskom radu I mržnju prema njoj kao ličnosti. Mrzim po dva osnova. Mrzim svaku njenu pesmu, mrzim njeno pevanje I mrzim njen politički stav. Taj govnarski stav, o tome neću pričati. Lepo kad se toliko može. Na jednu osobu sipati toliko prezira. Stvarno jako lepo. Mislim, hvala I na tome, znaš, ono kao. Da, znaš, da, apsolutno. Ksenija Mijatić, ne mogu da kažem da je mrzim, osim što su moje pesme sranje. Ne, čak si, ni za Stezu Slavković, ne, ni za, ni za ovo smo, koga smo rekli još. Ono. Da, bila je pesma Slađenja Milošević, koju smo pogodili da je ona, ali ne, kako se zove pesma. A koja ima konačko, ko ima treša? Ona pravi pesmu dnevno. Ona ti Steven King rock and roll. Stare neke. Pa ima ona I novi, da, bre. Te stare, ona sama s gitarom, nešto cedi, muči. Da, ali ovo su neke kad je prodavala još nešto što snimi. Znaš, da, sad, ne bi dala, nemaš džabe da, da pokupi niko. Ono. Kad snimi to džubri, ona neće niko na YouTube da slušaju. Tri dobro, imala ona dobar bend, ono, recept za ljubav I to, to su dobre. Pa to, da. Da. Jo, Bože, o, pa I Amsterdam I tako dalje, to su dobre pesme. Jo, danas je, tu kad je bila blondica. Danas je kod majke da, da odšrapljujemo ono u kuhinju, onda skidamo sa zidom ono, za krećenje. Možemo? Da, veliko, ono, onaj... onaj... A skidate, brakeće za cijel stan? Ako neko zna, ono je... Menja se kuhinja. Ma meni, pala se svetlo. Pije se, Jean. Čekaj, mogu da pogledam šta se deša. Šta? Jeta skida kuhinju u Austriji. Ne. Niste to uradili. Nismo to uradili. Što niste to uradili? A baš toliko pa gasta misiju. Si donosimo iz ono. Pa kako bi to bilo slatko? Donosimo iz Beča jecinu staru kuhinju kod nas. Stara kuhinja jecinu što se baci, valjda jebe mu sunce. Ej, ne, ali jeca kad je uzela novi stan. Šta je jeca donala kad je dolazila? Jeca kad je donala, kad je uzela novi stan, kuhinja prelepa. Znaš kako kuhinja je? Kažem. Kuhinja kao ono neka... Puno drvo. Neka, znaš kao crvena kuhinja, znaš kako dobro. Crvena. Kao diners iz 60-ih. Ja, crvena kuhinja. Ti bi lepio jako biti si dopala. Pa kako ne. Kao on diner. Kao iz 60-ih. Da. Super je kujna I nova. I sve onako svet, svetluca. Ove, ali nije, ne, nije, mislim, ove, kidamo majko Milo, kako mi se to ne radi, ali imam električnu rašrafilicu, pa će to da bude ići. Potpuno drugčije. Brzo, sada. Dale, samo da nađeš nekog ko će to da odnese dole I da baci I spali, izlomi. Išu to odnese. Ne rade sedati vi svako. Kad sam se vratio iz vojske u decembru 92. Morao sam kod neuropsihijatru. Dali mi Demetrin, jednom sam popio Demetrin, jedan komad bensedin, koma I zaboravio, pa popio pivo, ni da me takne. Od tad pijem samo rakiju. Rakija radi. Eko sam ja. Piše Hum, pa piše I Mile. Alarm sa Mlađom I Daškom. Jedan od meni manje omiljenih stvari Stranglersa, ali ne, dobro. Meni je pa, dobro, ja volim to što. Volim Skin Deep kad pustim. Znaš sam kompletirao sve Stranglersi na ploču. Ne, to je onako jedan od bena koje, za koje baš nisam morao da imam sve albume, ali kad mi se tako našli na gomili, kao što su mi se našli, onda sam bio fuzon daj da uzmem. Dobro, ne, mislim, nisam, pa nisu ni meni uvijek s njihovih albuma, zapravo manje mi je pesama dobro, nego što mi je dobro. Da, ali da. Kad napravim kompilaciju od 30 najboljih pesama Stranglersa, onda 30 pesama uživam. Uživam. Da, pa dobro. Ima još šit album, one bre, Men in Black, da, onaj, Gospel da. According to Men in Black, to je, kada, ono, kada ovaj Hugh Grant priča kao ono, song by song, on kaže, kao, I can use one word to describe that album, and that word is heroin. Da. ja sam Strangler se kasnije zakačio, moram pristati. Isto zbog klavijature? Pa da, nije, na baš kako bih klijet skuku mi nerviralo. Njih su isto prozivali ostali punkeri mlađi. Pa da, pa kad oni su 10 godina stariji od ostalih punkera, a bubnir im je stariji 20 godina od ostalih punkera. Jeste, oni su ono... Kad je se pojavio punk. Da. Su bili, oni su pritom bili seljačeni silosi, čija publika su bili Hells Angels, I ono, totalni džiberi I ono prostačene. I onda se nisu baš uklapali ni ideološki ovako. Oni su futboleri ovi njih. Da. Ova je karatista, mislim, da. Tabađi, baš su ono pravi su ono džiberi. Znam, ali kako mi nemamo takvi džibera? No, ne znam, jebi ga. Evo ja te, ajde pitanje, ajde bi. Oni su jako žele da bude deo panka I onda su tako batinama svoj put prokrčili. Tako su, znači, a da ono prokrčili za ovim stvarima. A de, nije su super stvari, ali kao publika nije tela da ih prihvati jer su kao,
Znaš, nisu direktori punk band, pa sad ono kao, da, brate, da. Mi smo zajedni. Da, da, da. Znaš, nego je... E, pa ovi su bili taj kao, znaš, taj, ono... Znaš, imaju su... talent, jebi ga. Absolutno imaju talent, ali su bili silosi u odnosu na ove ostale oslobođene fizičko. Kofnju i Jack su bili silosi. E, pa da, ali su... Cockney Jack su mogli na leđima Stranglersa da se uguraju u da, taj, razumiješ? Oni su Stranglersi su ubacili ovo futbol u punk i da, taj kao džiberluku. Dobro, da. Neka, trebalo je to. Ma to je odlično. Trebalo je to. Treba, bre. Trebalo je to da ne pobede... Osta više alternative. Pa da ne pobede ovi Suzy and the Banshees i Wire i tako. Mora da ima balans između art schoola i tribine. Pa naravno, bre. I to je tako, to je dobro. Ne, meni sviđa ta verzija, ta veza između futbala i punka i futbala i metala. Ali, to je, ali, to kada, pa, ali kada muzika pobeđuje. Pa muzika pobedi, naravno. Da, da, da. Ovaj kaže bio je perspektivni igrač, ali se ipak ono nije pustio bas gitaru. Da si uzeo Golden Brown Peugeot ne bi brinuo Brown kiši sada. Ubim se. Imam problem da se uspavam, jedno večer rešim da probam da pustim onaj ASMR video. I delovalo je. Tamo sam krenuo da tonem u san kad se video završio, odjedno mi grunulo naruči glavo, skoči iz kreveta i jebo majku svojima, im na glas naredni pol sata isprobavao sve moguće adblock aplikacije za telefon. Da, meni ta ding dong glavo. Da, da, nju mene više nervira ananas. Dum, tras, ananas. Ima samo Vučić i glovo. Samo Vučić i glovo, jebote. Ali... Deca po kući viču bum, tras, ananas. Onda možeš misliti koliko to... Da, meni jasno, vi to gledate kući, te, zašto ne stiš na TV-u ide. Pa stavi adblock, možeš staviš adblock. Ne, znam, brate, ono, nekako stavim na TV milje, a ne da stavim adblock. Kako se na TV ostavlja adblock? Pa nema jebati, nema vremena, ono... A, pazi, vredi. Vredi si, cimo ti onda više nikad ne vidite. Pa treba, verovatno može. Što vredi, vredi. Ne znam, otići ću na net pa ću vidjeti kako se stavlja adblock. Kako se stavlja adblock na televizor, ono, mislim. Da. Na kompjuter znam, ali na televizor ne znam. Kaže, pominjali ste preleti dokumentarac, odgledam, on je stvarno bio idiot i odvrtan čovjek, kaže Đole Šapce. O kome to? O preletu. Ksenija Mijatović je postala live koučkinja, pa kako ne, pa smo imali smo jednu tu temu. Ja vam kažem, da se pola ekipe njegovih drugara plašilo njega i to mene, ono, to je meni jako interesantno. Sad poziva ljude na povlačenje i meditaciju za pare, naravno. To smo, sve smo to, mi imali smo to jednom, ja, pričali smo jednom o tome, imali smo, čak smo gledali sajti i one cene. I na mislim, smo i preko Instagrama smo našli, skočilo nam je kao sponsor. Da, to kad ljudi koji imaju te face, ono, plastične žene, praktične žene, ovaj, se te osmehe, joga, ovaj, smeh joge, znači, to je te izraze lica, kula stražara, izraze lica, i onda kao, pozivaju da pomognu nekom u životu, pa jebote, ono, znači, ono prave nove, odmah znaš da se stvara, ono, novi, ovaj, Radule kult, i da će ono svi zajedno da popiju. Da. Da popiju Live Aid, jako mi je smiješno, to gledao sam, vidio sam to sad. Ima onaj mim sa maratoncima kad voze auto, piše iza. Gonna tell my kids this was Peaky Blinders. Stvarno smiješno. Koliko meni idu na kurac Peaky Blinders kad bi ja tebi uve. Ja prvo se zove se bio oduševljen, druga ono kao, da, treća mi je bilo kao ono, kao, kakav, ali tačno se to je bio skok sa BBC-a na privatno. Pa, znači, dok je BBC stavio iza toga, to je bilo wow. Pa, da bilo priča. A onda ona priča s mitraljezom, onim ukradenim na početku prva sezona, da, se sve vozilo, bilo moćno, ozbiljno, pod njegove posljedice iz rata, sve je jebote, znaš, ono treća jaka sezona, priča. Mi imamo frajera da pičke vrište, ajde, ja, mrš, ono, da, eto, onda kad postavljamo pliče. Treća sezona, bre, spot, sad pravimo spotove, treća, pa nadalje imamo frajera da pičke vrište, to je treća sezona, ta serija, glupa ko, ono, brejadna, ono, da ribe, ono, hipsteri. Što znaš koga ja volim, da kače njegove slike na Instagram i na Twitter, zato služi ta serija od tada. Ono. Kako je misteriozni nasilanje, tako je bio, Bože, da njegov pogled iza kog vidi vatra. Da. Mrš. Ajmo u prošlost. Ne, nego mrš, dajte mi dobru priču. A naravno, daj mi dobru priču. Ono. Ja, okej, ne mi sad priču. Znači, volim ja, volim ja lepog čoveka as much as the next man. Ali, znam, volim ja lepog čoveka, ali ono kao, mislim, znaš, pretvorili su se jebate u ono... Bulja. Bulja. To je razlika između BBC-a i ono i komercijalno. Ja znam. Kada javni servis engleske jedne stane iza nečega. Da. To je jedna stvar. Stvarali su teleshop za prodaju skupe garderobe sa ono Peaky Blinders brandom, razumeš? Kada kupiš, to je baš ono katastrofa. Ajmo u prošlost. Idemo u prošlost. Ajmo u prošlost. Na današnji dan.
Moram reći da meni ni ovaj naš ovaj frajer najbolji nije legao kao onaj Jevrejn u kojoj to sezona druga ili Ma to je bolje. Tanak mi on, u Presockoj je. Sve. Ovaj to, Tom Hardy, Solomon, da, nije, dobro, ono. Nije dobro. Sve je bolje bre. Da, da, da. Znaš, ono prilično tanko, neubedljivo, besmisleno. Zapravo pretvorili su se u taj neko to izbacivanje nasilja bez bilo kakvog okvira i smisla. Da, ludje. Fatalan je za žene i ludje. S tipu ga nima, e, ludje. Znači, totem, dođe, ono, da. Zakolje celu, zakolje protivnika, dođe kući, ono, i izguzi curu, bo dobar je muž, dobar je otac, mis takav je, ono, ima, bori se sa svojim demonima. Da. Bori se sa svojim demonima, jednostavno, ima. Scenarista se bori sa svojim tastaturom, ono, to se dešava. Se bori sa tastaturom, da. Da. Fali mu samo dobar sat sa Ana RS. Buđast, kako oni kažu. Buđast, Da se moram napiti te velike sate. Pa ja imam, vidi. Jebote, pa zato ti guziš. Pa to ti kažem. A, ajde da već kupiš. Ti se mlado ženio, a ja kupio. Ja ću zidni da stavim na ruku. Ti se mlado ženio, ja kupio buđac sat. Sa kukavicom. Tad se ti ženio, ja uzem buđac sat. Ja vidim šta nije. Razdvojili mi se život. Pa buđac sat se mi fali, jebote, gledam, okreći se šta nije u redu. To je mladine. Pa gde mi je veliki, imam dlakavu ruku, imam sve fali, samo buđac sat. Izvinjam se, pa samo prvo ti kažem da je 77. dan godine i to nije ne bilo koji nego punk 77. dan godine. Da. U kraju godine još 288 dana. Gde će za najluđu noć? Za najluđu noć, je mogu biti to nešto kao desi, u Birmingham. U Birmingham. Ako se ne varam da je to na ovim na Pinku se zove kao Birminghamska banda. Tako Birminghamska banda Peaky Blinders. Da. Da sam istorijske Peaky Blinders. Da se postojala je banda. Pa su bili mali delikventi koji su krali za neke ono. Pa da. To kao Gypsy Crime ono. Pa bili su on Sivi dom ekipa. I to nisu kad kažu Gypsies, to nisu Gypsies, to su ni Irish Travelers, to je potpuno druga etnička pa, grupa. To je ono što igra u ovom, u Snatchu i Brad Pitt igra da, njega. Da, Irish to su njihovi, da. Nisu to Roma i Sinti. To oni zovu irski cigani, brate. A da, ali to su kao Irish Travelers. Da. Ma nomadi neki. Nomadi, njihovi, da. 489. germanski knez Odoakar daruje rimski posjed na Mljetu prijatelju Pierusu. Mm-hmm. Na Mljetu zadovoljava se Pierusa. Rimski nemački car Friedrich II. Krunisao se za kralje Jeruzalima tokom šestog krstaškog rata 1229. Godine. The fall of Jerusalem. The fall of Jerusalem. 1241. Mongoli razorili Krakov. Mm-hmm. Porazili poljsku vojsku iz krakovskog i sandomejškog vojstva i poharali napušteni Krakov. 1438. Albert II. Habsburg je postao rimsko-nemački car. Pa onda 1300... Koji si rekao? 1848. U Milanu izbila pobuna protiv Austrije. Austrijski feldmaršal Jozef Radetski morao da se pouče, da pouče trupe iz grada. I bilo je ne u Meaning of Life, nego la, od, u kojem komu ovi filmu uopšte imaju ove... Holy Grail. Holy Grail, da. Projekat ustrojenja artiljerijske škole prethodnice Vojne akademije 1850. Tako je, top za napred i top za gore. Da. Tad su to prvi put napravili. Yes, 1871. Evo je, pitao si kad je bila, Pariska komuna. Tako izbila je. Izbila je Pariska komuna 1871. Radnici potpročili prvu proletarsku revoluciju. To je prva prava proletarska revolucija. Trajala 70. Trajala je 76, da. Ne, 71. Moguće. Ja sam u osnovnoj školi dobio peticu iz istorije za na to. Volim moju majicu Pariska komuna, kako je po majicu. Ta tela, sećam se, jedna od dražih petica mi je bila u osnovnoj školi, odgovarao sam Parisku komunu. Da, tako da, komunari. 1919. osnovni fudbalski klub Valencija, tačnije osnovao ga je Octavio Augusto Milego, prvi predsjednik kluba. Pariska komuna je bila ovaj lekcija kod nas kad smo bili klinci. Pa i da li da fusno tako je uopšte pominje. Da li se to danas uči u školi uopšte? Danas se pomene samo. Garant se ne, ne pomene. Samo se pomene se. Važna je stvar. Pomeni se i ovo. Znači, danas je partizani su ono fusnovata, za one koji žele znati više. Znaš, bili su u Drugom svjetskom ratu i neki partizani. To neću pitati.
to neće bolje, biti. Bolje da to ne znam. Ja znaš kako mi drago što sam se izvukao iz toga ranije, da ne moram to da saznam, da me ona boli duša. Ali saznaćeš sad za dve godine. Za dve godine ćeš mlađu proći kroz ceo pakao srpskog školovanja dva puta. U razmaku, zašto ne, u razmaku. Zašto prođem kroz pakao švedskog školovanja? E, da, upravo, ako si pametan, proći ćeš kroz nepakao. Nikad ne znaš, pa možda i ne prođem. Ako si pametan, proći ćeš kroz raj švedskog školovanja. A, nisam pametan. Naravno, zato ti kažem da si biti ovo prvo. Nisam pametan, ali zašto budem pametan ako mogu biti bogat? Pojačajte Patreon. 1900, da mlađa ne odi, ne ostavi me samog ovdje tako bez je. Dece, da, da prozim kroz pakao srpskog školovanja. 1921. Bolševici vojnom intervencijom okončali pobunu mornaru u Kronštatu. E, to je ono gde sam ja rekao, puh, majku vam vašu, izdali ste slobodarstvo, izdali ste ideale revolucije. Evolucija jede svoju djecu i svoje izdali ste Trocki, očere. Trocki, komandant Crvene armije, naredio pokolj vojnika koji su uglavnom bili anarhisti, koji su bili socijalni revolucionari. I tad sam ja rekao, nema, nema meni. 1922. Britanske kolonijalne vlasti osudile Mahatmu Gandija, vođi niskog pokreta, na 6 godina zatvora zbog kampanje građanske neposlušnosti. 39. Frank Sinatra snime svoju prvu pesmu, bila je to Our Love, i pratio ga je Frank Main Band. 45. Junak, naša omiljena društvene igre, Lojzak Stepinac, održao je kritičku propovijed o delovanju i programu komunista. Pička ti materina pokvarana. 1945. kraj marta. Da, on da. Drži kritičku propovijed od delovanju komunista. Da, da, da. Znači, zadnji dan je NDH. Ovi tamo gledaju da ubiju što više ljudi u logorima. Ustašu bacili u petu brzinu. Ono, ne spremaju se čak ni da beže na vreme, nego više kolju. Ono. Da, da, da. A ovaj odlazi i drži kritičku propovijed o delovanju komunista. Oni žele kolektivizirati sve. Sve zajedničke žene, legalizirati abortus. Kako se lupe ovo tada dobro. Alojzije, kako si dobio, šta ti sledi i to premalo. Pa, super je prošao. Super je, ali je prošao, da. 1948. Sovjetska vlada opozvala vojne stručnjake iz Jugoslavije narednog dana i civilne, što je bio prvi javni znak za razilaženje jugoslovenskog komunističkog lidera Tita i Staljina. Ako Bog da, ponovit će se Izola Kalva će ponovo ugostiti prve turiste. Pa ne, da li si vidio ovaj, sad već mislim, mi ćemo osjetiti posljedice našeg ono, nesedenja. Mi nećemo osjetiti posljedice, zato što će Vučić odmah prvi dan posle izbora da uvede sankcije Rusije. Mislim, doći. Pa, mislim, ovi smo dozvolili da se vidi, njima on treba tu i oni smo dozvolili da, dozvolili smo da radi ono što znači. E sad, to je fora što znači, to je ono što ćemo smanjiti popularnost u narodu, ali do sljedećih izborima 5 godina. Tako da, ono, jel mi imamo ograničenje na 2 mandata? Jel postoji to u srpskom uopšte? Ne. Se zove? Jel imamo mi ograničenje na mandate predsjednika? Pa i da imamo, izglasat ćemo. Mislim da nema ograničenja. Da. To u Americi ima svoj. Ima još neko ko mislite. 1962. je potpisan Evijanski mirovni sporazum kojim je okončala smogovični rad za nezavisnost Alžira od francuske kolonijalne vlasti. Jeste, jeste. Flaša Evijan vode. Čuvena poznata. Da. Brod Tori Canyon ispustio 80.000 tona nafte blizu Velike Britanije u vodu. General Lon Nol izvršio državni udar u Kambodži dok je šef države bio u posjeti Moskvi. 92. predstavnici sve tri zavećene strane u Bosni i Hercegovini potpisali sporazum kojim prihvataju Carrington Kutiljero plan. Da. Znam samo Carrington, Lord Carrington, ne znam Kutiljera. Kako se sjećaš Kutiljera? Mislim da je bio Jose Kutiljero, tako zvao. Ne, sjećam se da je on. A bilo je tih... Zvao se Carrington of plan, je. Ne, Carrington bio samo njega, ali da. Ti si ga poprekao sa Vensovinovim planom. Da, moguće. Vensovin plan je bio za krajinu, da. To je bilo drugo. Ove, 90... Vensovin plan znam jako dobro, to je plan takozvani 3-4. Plan 3-4, plan... koji srpskom narodu ne odgovara. Da, koji... 1990, čekamo govor. 1999. kosovski Albanci potpisali na pregovorima u Rambuljevu. To je najbolje kada je hrvatska strana rekla hvala Bogu, pa oni nisu prihvatili. To je svaki, ono, kad god gledam neki dokumentarac o tome, kao, hvala Bogu, pa su srpsku stranu vodili kompletni imbecili i kao nisu prihvatili plan po kojem bi mi ostali bez dono trećine zemlje. Oni su državu u državi. Da, brečače. Ono plan koji je... To je najsmešnije što Hrvatska nije mogla da prihvati taj plan svakako, a
A ovi da su prihvatili, imali bi bolje pozicije u pregovorima, znaš, ono hilju puta. Naravno, i onda su ovi, i onda je bilo super. Ali uvijek možeš, ne pričam gluposti, ali uvijek možeš računati na reći. Ali cijela, ali ekipa bre uživu, ulagala u taj rat. To je zapravo bio dogovor, dva vrha, da se još malo produži rad, da se obavi sve što treba. Tako je, da se obave privatizacije. Da se obave privatizacije. Da se obave pljačke privatizacije. Tuđman da sprovede projekat onih koliko 100 porodica bogatih, Vujnošić da sprovede projekat, ne znam ni sam šta će, ali svi ćete biti siromašni. Da, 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 jeste, jeste. 1999. Albanci potpisali Rambuje, srpska delegacija opet. Ovo je dan odbijanja sporazuma da bi se posle prihvatili gori. Treba današnji dan da bude dan pucanja u nogu. Može, dan šaržera u nogu. Nacionalni dan šaržera u nogu. Nacionalni dan ispaljivanja 14 metaka u nogu. 2000. U poplavu u Mozambiku život izgubilo 700 ljudi. 2003. Skupština Srbije izabrala novu vladu čiji je premijer funkcioner demokratske stranke Zoran Živković, to je nakon ubistva Đinđića ad hoc vlada tehnička koja je trebala da sprovede zapravo prve mere kako bi rekao javnog reda i mire i istrage za ubistvo. To je Sablja vlada. 2006. u Požarecu sahranjen Slobodan Milošević. I 2014. Parlamenti Rusije i Krima su potpisali sporazum o prisajedinjenju. Da. Parmele ja ruko čulo kuški, tebe se toči pream. Daško i Mlađa, mađarske pičke. Koliko god mi izmislili narodne heroje, oni koji postoje su uvek bolji. Bolje, upravo sam u Lačerku, naši insajder iz Kurira kaže sledeće. Upravo sam u Lačerku prošao pored osnovne škole Triva Vitasović Lebarnik. Nije Lačerku, nego Lačarku. Lačarku. Da, da, da. Triva Vitasović Lebarnik. Odlično ime partizansko. Znači, te škole, kad dobiješ, kad se upišeš tu školu, da. Završio si. Ma da, mislim, ne završio školu, završio se životom. Misliš da je teško je, mislim, nisu ti baš najbolje karte dodeljene. Boga mi, osjećam da iz škole Triva Vitasović Lebarnik nije izašao nijedan. Je bila Triva Vitasović Lebarnik? Niko o kome piše istorija. Je bila, mislim, ta škola nekada na muzičkom toboganu? A di je bila, jebote, nisu imali tu tikač, ono. Triva Vitasović, nije tačno. Triva Vitasović Lebarnik. Ma garant je dobra škola. Kako se zove današnja emisija? Tako će se zvati. Za YouTube, mlađo, na AliExpressu kupiš za par dolara subscription, onaj dobiješ za mnogo manje para, onaj kao ad-free subscription. I to ubaciš u account kupiš. Onaj premium account. Dobro. Prodaju ljudi to na AliExpressu za sitne novce. Dobro. I nemaš više reklame nikakve na YouTube. Aha, a to je premium account na YouTube, ok, ok, dobro. E, ipak je Lačarak, a ne Lačarak. A Lačarak, ne. Lačarak. Ima jedan Lačarak, Lačarak u Sremu. Lačarak je, Lačarak. Čuveno Kesera se rad od strane Milutinovića, predsjednika Srbije, stari, zaboravljen jas. Kakav kreten. Jebote, kako to kreteno. Izlazi čovjek i kaže Keser, peva Kesera se. Ne, ne, šta kažete, kako su pre... Ne, oni, jeste dobro sveći, on izlazi onako, pošto ga, mislim, jednako je koristan u prostoriji i van prostorije za pregovor i jednako se pita kao i ti i ja ispred televizora koji to gledamo. Kakav I onda ga ovi pitaju šta se dešava, kakva je situacija, on kaže, šta će biti, on kaže, znate, i samo sam kaže, que será, será, kao, whatever will be. Šta vi mislite o ovome, Vlaške magije teoriju? U Ukrajini će ovdje traje još 20 dana, onda Putin proglašava pobjedu nad nacizmom 2 i organizuje najveću paradu za 9. maj, 10. maja ja uplaćujem more. Dosta ovako optimistično. Pariska komuna opstala jedino na Novom Beogradu. E, i u I Novom u Sadu. Novom Sadu. To je PK, popularni PK. To je potnešće koje je to ludilo. PK je jedan od najnacionalističkih kvartova da, u Novom Sadu, da, a da nije da. Veternik. I, yes. I ovaj, jedan od najdesnijih kvartova. Jedno vrijeme čak bio je grafit Pariske komune Kukača. To je dosta jako bilo. Tamo stavio, dobro, tu su neki, ono... Pa da, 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 da. Pariske komune Kukača, mislim, šta ti kažem. Da. Preskočite lepo drugi sat i ulepšajte sebi vikend. Pa onda ovako, Secka ubija na aplikaciji, jer moramo svi iPhone da kupimo. Ne Secka je aplikacija, nego sam povukao neke pesme iz drugog foldera, pa malo imaju pauzicu kad se puštaju. Da, hoćemo li mi da vidimo kome je rođen da... Pa hajde da je još pogledamo mi rođendan jednoj Mjeri Tudor Vojvodkinji Mjeri. Od Safoksa. Ne znam ni da pročitam više. Ovo. Bre, Miloš Obrenović 1780. Friedrich Hebel. Čekaj, prvo je Mjeri Tudor. Pa dobro. Dobro, pa onda lagano. Pa onda on, pa onda Friedrich Hebel. Mm-hmm. Pa Stefano Mallarme, sećaš Stefano Mallarme 1842. Znam pesnik. Bio je ekipa sa Rimbaudom i onim... I sa Komandosom. Pierre Rimbaud, Malarme. Sa Rimbaud jedan, da, treći se zvao Steven Seagal. Baudelaire. Tako je, Baudelaire, Rimbaud i Malarme. Da, 1840, Splinić je motinja, 1844. rođen Nikolaj Rimski Korsakov. Dakle. Dodatak gorivu. 1858. Josip Kozarac.
Hrvatski prozni pisac i diplomirani inženjer šumarstva. Bravo, u isto vrijeme Rudolf Diesel, nemački izumitelj. Pronalazač motora sa unutrašnjim sagorevanjem. 1869. Arthur Neville Chamberlain, britanski politički državnik Ed Mantle. Berđajev, ruski filozof, 1884. On je preminuo 40. Chamberlain? Pa divno, nije vidio što je napravio. A ovaj... Tako arogantno govno. Nije bio, on je bio budala. On je bio, jest. On je bio fazonu, zbog proloženja užasa Prvog svjetskog rata, on je bio fazonu, uradit ću sve na svetu, kao da se ne ponovi Prvi svjetski rat. A upravo time što si uradio, si ponovio, mogu si da imaš mali rat koji bi spucao Hitlera i završio s njime, ovako si dobio svetski. 1885. Josip Berković, hrvatski liječnik, politični diplomat, 1894. Sergej Iljušin, konstruktor aviona. Mene sad isto zanima, jesi vidio juče ambasadora Rusije u Bosni i Hercegovini, šta je izjavio? Ne. Ukoliko Bosni i Hercegovini žele da pristupi NATO, vidjeli ste kako je prošla Ukrajina. To im je rekao. Kao mi, znate šta, kao, kako mi ponašanje očekujemo od Bosne i Hercegovine i kao sve to redovi ste slobodne zemlje da odlučite, ali kao sve odluke vaše imaju posljedice. Šta, u kom smislu? Šta, hoće napasti Bosnu i Hercegovinu? Ne znam šta će, ali treba ga odmah proterati odatle. Treba ga šutnuti nogom u dupe iz Bosne i Hercegovine, a će ga četnici iz Republike Šumske držati za noge, on razumije da ostane. Znači, da, a pošto je u Sarajevu, treba da ga neka ga federacija izbaci, neka ga pošalje u Banja Luku, pa nek tamo sedi. Onda. Kakav je užas. Ako ga Banja Luka hoće, a verovatno ga hoće. Onda. Ove, 1924. Vojislav Bubiša Simić, kompozitor i dirigent. Ljubica Marić, kompozitorka i akademkinja. Da. Pa onda John Aldaik, NATO treba da stavi opciju da se ljudi pojedinačno učlanjuju njega. Ja sam u NATO. Ja bi da se zaštitim od Rusije, primite me pojedinačno. Ingemar Stenmark. Tako, iguman Stenmark. Iguman naše švedsko, dansko i sve skandinavske. Odakle on bio? I šveđanin. Stvarno? Pa da. Ja ne znam, znam da je alpske discipline, šveđani, nordijski. Ali se sećam Stenmark. Da imao elanskije. Imaju su mnogi tada elanskije. Imaju elanskije. I to elanskije je bila jako pa mislim da su i danas... Vidio sam prošle nelje nove elanskije, neki ovaj, likovi šli na zimanje, pa sam ih gledao dok su čekali bus. Čovječe, elanskije su kako dobro izgledali. Kako nisu. Čuveni iguman. I to su, stiga, to su dobri iguman. To su carving. Carving. Damir Šaban, hrvatski glumac 50. Se plašim skijanja. Ja se plašim skijanja, zato tri puta da mi noga da mi se izvrne u tim cipelama. Meni se moj najveći strah na skijanju tri puta ostvario. To je da mi skija ode u pičku matrinu da idem po njom 5 km u Albaniju. A pozajmio sam ih, pa nisu moje, da su moje tako bih ostavio. Da, ne bi otišao po njom. Znači da su moje bilo bi jebe mi se za skijanje, ono nek nađu jednu skiju, nek nabiju dupe, ono. A ovo ove kako se zove, pošto bile pozajmljene, moram sam da ih tražim. Dužio si ih, što se kaže. Da. 1963. Luke Besson, 59. Reditelj, scenarista, producent. Jevrem Obrenović, kako je teško da je rođen Jevrem Obrenović 1970. Možda neki drugi. 1870. Najmlađi brat Miloš Obrenović. Nije on, i to je pre... Obor Knez, nije mogo 1970. biti rođen. Ma to je 1870. Kasno. 1970. Kaži mi, 1870. Pa i tu je kasno. Sin mu je 1820 neko godište. Da. Ove, i to je potpuno su lupili. Onda Stefani Cohen Aloro, tenisirka 1983. E, ja znaš ko je Diane Lorraine? Diane Lorraine, I don't know. O, pa ti bi ovo morao znati. Američka porno glumica, režisirka i pevačica. Pa sramota me, ali ne znam. Jebote, Diane Lorraine. A ovako i kad kliknem, ja bih rekao da bi ovo nešto što ti moraš znati. Što bi ja morao znati, ja? Pa da, to je... Dobra izolacija, šta? Da. To je baš onako... 1009. I Kosovo i Evropa. Je li dobar damping? Ma sve je. Milan Čučulović. Čučilović. Tako je, srpski glumac. Čučilović. On je bio jedan od onih groznih, Milan Čučilović se zapamtio kao, sve ti kažemo, dakle, Pinkova sinhronizacija Ninja Kornjača iz 90-ih. Užasni oni užasni. Donatello, trebalo bi da uzmemo ovu picu i nabijemo u dupe. Pa ti ne voliš ljute papričice. 1314. sam sad rekao. Rekao sam da mi danas neće baš... Usta moje neće mozak slušati. 1314. Žak de Mole uzeli pa ga spalili. Vođa Templara. Govoriš o smrći? O smrćima, da. Lawrence Stern, književnik irskog porekla 1768. George I, grčki kralj danskog porekla. Mislim da je on odstradao kad ga je ujeo majmun. Da. Herman Oberbe. Bio je na prisustvu otvaranje prvih olimpijskih igara. Matko Laginja, pravnik i političar 1930. Nikolaj Velimirović,
zlo. 1956. Vladika Ohridski Žički umro u Americi u ovaj emigraciji. U nekom Libertville, tako negde umro. I možda i ne, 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 nije pazio. Ako marta 1913. godine dok je boravio u posjedi Solunu, koji je tek nedavno ušao u sastav grčke države, ubio ga jedan ludak. E, tako piše. Ubio ga jedan ludak. Nije majmun, ubio ga jedan španac. Tamara de Lempicka, poljska slikarka 1980. umrla. Nije ovaj što ga je ujo majmun, drugi ujo. Na današnji dan umre Milorad Arsenijević, fudbaler. Tako je, pa onda Jelena Šantić, prima balerina, teoretičar baleta I borac za mir. 2008. Umro Živojin Žika Milenković, srpski glumac. Bio sam Marjanović Garac, Poštar Rade, Poštar Rade. I Šurdin Ćale. Najpoznati kao Poštar Rade. Šurdin Ćaće. I Šurdin Ćaće, da, da. Na današnji dan umrla Nataša Richardson, glumica, pa je umro Dušan Poček 2014. Da, da, 2012. Umrla Verica Barać. A 2017. Chuck Berry. Da, Dušan Poček je umro 2014. Ja ne verujem, to ja mislim Dušan Poček I dalje živ. Dalje živ. Živ je. Živi u medicinskim kartonima. Sam ti pričao kad je moj drug ovaj, Aleksandar Kukić išao u Beograd. I video Dušana Počeka. Kad je izašao na stanicu, prvo što je vidio. Koga sam prvo vidio? Dušana Počeka. Prvo sam vidio Dušana Počeka. To se okreneš se nazad odmah, uđeš nazad, kažeš kada ovaj vozi ide nazad. I... A samo ne znam da li je video Tugomira Uskokovića ili Jezdimira Uskokovića. E, a ima još I kako smo rekli da se on zove pogrešno. U boljem životu ima tu I greška. On se prvo zove drugčije. On igra tri uloge. On igra tri, ne igra dve, a s tim što jednu prvo su pogrešno mu dali ime. Zaboravio sam kako se on prvo zvao. Nije odmah bio Jezimir Skoković, posle se predomislili. A, zašto kad je krenuo, kad su vidjeli da pleni, da je dobar. Kad su vidjeli da treba da pojačuje njegov lik. Da, prvo se nije tako zvao I prezivao. 8 je časova. Radio Taško I Mlađa. Prvi program. Evo nas. Ja na malo pojaču sluške. Da, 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 jesi. Nije to zbog toga, nego zašto si ovaj, utihnuo od spavati se jako, pa ti je... Ovaj, pa moguće, pa da. Pa ti je trebalo malo glasnije. Prijelo malo da, gru, da bruj, sad gruj. Sad si malo podmazao glas I razvrdao si se koliko toliko I onda ti sad preglasno. I dalje lupetam. Da. juče sam u razgovoru upotrebila reč Hilzna, a prvi put sam je čula kod vas. Ko kaže da ne edukujete mlade? Da, da, edukuju se kako Opa, da ne. Opa, PSPS, Daško, juče vrdali iz drugog pokušaja, ja iz trećeg. Bravo. Ja rečka razvaljujem. Znate ko je Damir Šaban? Mazalo iz Smogovaca. A, mazali Smogovaca, da, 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 da. Pa mazalo, da, plavi jeste, onaj, plavi da. Što, go, što kad dunju jede zmija, ponisi se. Hvala što volite Bosnu kao ja, dali ste dom moje ljubavi. Triva Vitasović Lebarnik je imao sestru isto učesniku, ovaj, a to je Radinka Vitasović Lepinjica. Pa, pa, ja, budu, pa ja sam, to mi je bio pionirski odred. Pa eto, vidiš, to njen brazer. Bio, mi smo imali, znači... Lebarnik, Lepinjica je kao... Lebarnik I Lepinjica, mi smo gledali biti deca pekara. Pa pekar, da, pekarska, da, deca. Da. Mislim da potiču iz pekarske porodice, pa su takvi nadimci. Da, da, škola Lačar koja je bila high-tech kad je otvorena kraj 70-ih. Manja verzija, ona iz Majstor I Majstor. A, viš, eksent je mora biti dobra. A, to kad, kad je Triva dobio... Je, najveći nepravda na svetu, znači, dele se imena pionjerskih odreda I ovi A razred dobije Franjo Kluz. O, jebo, a mi Radinko I Tasović Lepinjic. Mi smo bili Dimitrija Lazarov Raša. Dobro. Koji se nazvao Dimitrija Lazarov Raša. Ove. Mi se znao da je u pitanju Raša. Raša zašto ljudi idu na skijanje kad mogu u toplini svog doma sami sebi čekićem da razlupaju kolena? To je rekao Dylan Moran. Ove, A vole ljudi skijanje, dobro, mislim, moćne skijanje, ja znam zašto se lože, sve mi je jasno. Samo što ja ne volim kad sneg uzam. Pisac koji je mlađe pomenuo nije John Aldaik, nego Abdaik, on je što je pisao veštice iz Istrije, kad je se služio spavo. Cvetko iz Ljubavne seoski način Milorad mi bio simpatija. Ove, jer ima razlike među... Ju, šale, ima razlike među prima balerini I balerine što ne prima. Da, da, da. Nisam, preskočio sam taj fazan. Nemojte misliti da nismo primetili, nego jednostavno samo nisam. Čoveče, Žika Milenković, Dušan Poček, prijatelji po gubitku stare devizne štednje iz srećnih ljudi umrli na isti dan. E, I Gatio sam Marjanović Garac I Ilija Ika, kako se on to zove, Ilija Ika, ne znam, kako se preziva, kako se preziva Dušan Poček lik u srećnim ljudima, Ika, mrzim srećni ljudi, Ika, Ika, jebe u lik, ne mogu sjetiti. Ove, I, e, kad smo kod grešaka u serijama u prvoj epizodi državnog posla Torbica kaže da Čvarkov kaže da ima ženu devoječku ma gledeska. Naravno, ma ne, pa oni nisu uopšte ljudi, državni posao no, su, tu je diskontinuitet fora pa mislim tu je diskontinuitet fora, bi teda sve te kao te gufove da pobrojiš ne bi uspeo nikada a gde ćeš uspeti, ne pa prvi, Pandurović prvi, pa što oni nisu ono, prvih ono, mislim, prvo, njegova čerka ide u vojnu školu u prvoj epizodi ćete čuti da Torbici na čerka, Ilija Pandurović čerka ide u vojnu školu, rusku neku mislim, ono, potpuno ne, mili je ono, tako da kasnije se to iskristalisalo I promenilo I neke
neki zakoni su tu svi su da, ali mogu li se prišljamčiti večeras u gerili, bit će poludila sam častim Petru, naravno, apsolutno. Vidiš. Kad me vidiš, časti me. Gdje me vidiš, tu me počasti. Tako je. Ovej, Noćas ne mogu da častim. Moj drugar Aca jednom prilikom naletao na Dušana Počeka koji u tom trenutku filmski se žvalio s nekom gospođom približnih godina. Malo reći da je bio zatečen prizorom. Ujebote. Znači, korega je radila. Majko, mila se ovo zamišljam i ne mogu. Ja ne mogu njega da zamišljam za bilo šta. Mislim, on je meni... Da, on je bespolna osoba. On je čovjek, ono, aseksualan, totalno. Znam tri osobe koje idu na skijanje. Bankar, advokat I senior IT stručnjak. Zato ja golju mogu sebi da priuštim jednom nedeljnom futbol za 300 dinara. Ali, kaže Bokić na Đola. Ali lekar. Naš gol getter. Četvrta osoba je lekar. Mora još neko ići neurohirurg. Ne treba. Mora ići na skijanje. Pa na skijanje govorim, ne za futbol. Bravo. Bravo Boki. Pozdrav za bivšeg, pozdrav od bivšeg predsjednika razredne zajednice Pionijskog odreda, sedam sekretara Skoja, slabi ste. I Franjo Kluz, Rudi Čajevec su najjače. Znači, koji su bili cool, a Kulovi pionijski odredi. Franjo Kluz, Rudi Čajevec, Sava Kovačević. A kad pokupiš moćno ime, ono, Boško Buha bio najdosta jako. Ko je imao Boško Buhu, taj je bio... Što je dosta jak narodni heroj, pošto su pionijski odredi bili toliko koliko je bilo, ih je više nego narodni heroj, neki su, se, neki su išli na grupno, kao. Ali dosta jak, imamo onu, onu ogromnu nuknju žurinu narodni heroj, obožao, to mi je Develokovu jakli, ali... Znam, to su svi narodni heroji, sa svim biografijama. Imam je. Malo mi ta knjiga, dobio sam je bolesnu, pa mi stoji na terasi. A, malo ti buđeva. Pa žao mi da je držim još drugim knjigama da zarazi. Ja sam reluftirao i pravo da bude dobro. Nije, ova već ima neku bolest. Ne, napala odlično, je neka bolest. Da ti dođe o nešto državu biblioteke, ubili bi ti je. Eutanazirali bi je. Pa verovatno, da. Ovaj, šerif Lojo. A zato je držim, zato je držim na terasi. Na dobrih narodnih heroja. Šerif Lojo, da. Šerif Lojo. Šerif Lojo. Da, to mi zvuči kao Šerif Lojo, zvuči kao neki DC-ev, ono strip u fazonu ono garantim kao death dealer. Garantim ima konja koji govori. Pa da, Šerif Lojo. Šerif Lojo. Baš zvuči kao neki, ono kao scenariju pisali Danzig I Neil Gaiman. Da. A on stvari Bošnju iz neke donjeg vakufa. Jel Denzig pisao najamnika? Rade ne, končeš. Koga je pisao na Denzig? Death dealera. Death dealera, da, ne najamnika. A ima on njegov Verotic, znaš da on ima svoju ovu kuću za stripove produkciju? Verotic Comics. Death dealer, dobro to je, izgleda. To je Denzig. Ali najamnik mi je lepši, najamnik ima onog onu ove pticu kojom leti ili Maja. Slušaj, Mariju, našu nemočku bosanku. Marija na neprkosima. Franjo Kluz rođen na 50 metra luft linije od moje kuće. Luft linije! Opa! Ovo je rekla, kao munira stvardesa. Luft linije. Ja, to ti luft linijom 500 meteri. 500 meteri. Ali, teo sam ti kažem da meni nevjerovatno, pazi, Austro-Ugarska relativno kratko bilo u Bosni. Kako se nije relativno kratko. A je relativno kratko. Je, kako su Turci 1806, sedeli? Koliko su Turci sedeli, relativno je malo turcizam ušlo, koliko je tih germanizam ušlo za malu godinu. Su, ne, Bosanci bili u fazonu daj da izbijemo turcizme germanizmima I onda su pokupili sve živo. Pa da, opriš, mislim, kažem ti, bili su oni do 1918. Od Najemnik 1878. Najemnik je pisao Vicente Segreljes. Da, 50 godina. Jesu stvarno opasne te bakterije što se nasle po knjima? Pa nisu samo bakterije, tu imaš raznih spora, nekih lišajeva, parazita I ostalo. Opasne su. Knjige se uništavaju kada ovi higijeničari knjiga procene da su... Ona se bakteriološki ispituje isto. Stare knjige koje buđi. Koja je ta specijalna vrsta buđi koja se hvata na celulozu, može da bude ozbiljno. Pa znaš da je ono, mislim, Umberto Eco je tako dobio inspiraciju da napravi im ruže, samo što stavio da je namerno, da su namerno otrovane knjige. Ali bilo je slučaj da su se ljudi stvarno trovali tako što bi stavili, ne bi pravi ruke posle čitanja starih knjiga I mogli bi od toga da dobiju. A ima ljudi su čitali, ja znaš čuo za knjigu Mein Kampf, čitali su je masovno. I otrovali se. I otrovali se jako puno, znači ljudi... Izviđački odred Lazar Savatić Metalac, samo po nazivu je jasno da su svi članovi bili domci. Voliš izraz domac, on je domac. Kako ne jebate. Kad kaže on je domac, smatruje to znači nemoj da sedneš u isti red s njim u busu. On je domac, ali ne, čekaj, ne mora znači domac, misliš da je iz... Domac, ne, domac ako je iz drugog grada pa dođe, to misliš? Ne, to nije bilo domac. Domac je bio popravni dom, isključivo. Znači, kad dođe učenički dom, nije to nije bio izraz. Smerna deca. Ali za to nije postao izraz domac. Vidi se tek u srednjoj. Domac je VPD, razumeš? Domac je VPD. Kažem ti, nije bilo u srednjoj, to je bilo samo nije bilo u osnovnoj školi. Znači, bilo je... Koji domac se vrati u razrebe, svaki domac se završio posle. Nije ima veze, kad kažu domac, ono, avoid like a plague. A to je ono kad kažeš. To je VPD. Nemam kola, nemam servis, mi smo iz doma. Iz kakvog doma? Popravnog, tamo gdje idu lopovi, muvatori, tako to. Ajmo, pero.
Sada ćemo da vidimo još ovo što ostalo do ovih 40 minuta, ovaj ćemo da potrošimo jako dobro na ovaj kako se zove. E, ja sam nešto juče ovaj proučavao, pa imam da podelim sa cijelim razredom nešto da, u vezi da, predizborne kampanje sam analizirao. Transparentnost Srbije bio moj izbor. E, neka si. Ovaj, samo da vam kažem, dragi prijatelji i ljubitelji vremenskih prilika i neprilika, da će sutra I prekstra biti lepo vreme, a boga mi I znači, sveže, ali s temperature oko 10 stepeni I bit će dosta sunca. Recite nam sve što znate o Skeletoru, onom kojeg vi zovete čovjek duh. Alarm sa Daškom I Mlađom. U spori ima još ekipe na roštilju, slow down, take a look, ne moraš ti pojesti svo meso. Slow down, take a look and levac and malo salate majku. Da, to je kao kad neko puno jede, pa slow mu kaže down, ono. Slow down, take a look. Uzmi malo piće da te ne uvati meze. E, to ćemo da stavimo na, da, ovaj, da. Na neuranak. E, neuranak drugog jula, to je taj smo, ovaj, kako se zove. Taj zapljenut. Da, dobro, ovaj, onaj nam je prethodni, je... Teli smo 28. Košta je bila u sred radne nedelje, tako da prvi sledeći subote. Super. Drugi juli, pribeležite da, sebi. Da, ubeležite sebi. Ove godine, cilj nam je da mlađe, ja još manje radimo, još više se zabavljamo. Tako je, tako je, bit će totalno zabavljamo. Treba da, mislim, ove godine je to full community događaj. No, naravno. To znači vi se cimete. Ja ću da doćem. Ko gospodin? Ja ću da idem taksijem, ono, I da se vratim pijan nekom na zadnju sedištu. Ja ću izginuti tradicionalno, ali mislim da, sad, da će svaki put biti sve lakše. Ja ću poneti 100 najboljih kviceva. Ništa nije kao prvi. Ja ću poneti knjižicu sa 100 najboljih kviceva. On je prvi, ja, ko je preživio prvi, može I 100 prvi. Da, da, gospodin. Ove, ja su 3 dana pravo da mi izđe dim iz mene. Ne uranak, dakle, 2. jula. Ove, staro mesto, ista meta, isto odstojanje. Čekamo vas na starom mestu, tamo gde cuga počinje. Tamo gde cuga počinje. Da već polako ovaj kako se kaže ovaj pripremate ovaj pa kaže ovako drugi ovaj uvredljivi bio bi domci I defektaši sećaš da je to bilo isto defektaš a defektaši to je bilo su... kao kad ješ u školu za onako to su bile uvrede kad smo bili bilo je kod nas u naš da je u malom školi jedan popović iznad da bila, da ali ovaj... to su bile uvrede na detinjstvo kako to da, baš mi drago da se svet pomerio toliko toga više nadam se ne da sve nemam pojma da li ima deca su deca kod nas, deca su pokvarena naravno deca govnari ali me zanima da li su našli neki novi način mislim ih zvali gluvaći mislim to je baš bilo užasno a odvratno je bigal to znaš kad si dete govno izvinjavam se. Pa nismo znali, su oni defektni, smo se tako smo ih zvali. Grozno. Oni su bili na ovi, tada je bila njihova škola iznad male škole Jovan Popović. Kaže, kućna gljiva koja razlaže knjige I namještaj, zaboravio sam latinski naziv, da znam se učila fitopatologija, pa se onda setio I rekao Merilius lacrimans. Čak ima kućna gljiva koja razlaže namještaj. Nemoj mi zajebati. Dale, jeste. Možda izložiš nju ovaj, tvoj namještaj, još što te hoćeš da baciš kućni gljivi. Ne, vidiš, da. Nazovi je, pa nek dođe. Da. Da Znate neko ko odnosi to namještaj, to, a da ne traži pare, pritom nego da mu je cena to što je odneo. Ako ima. Šta sam teo da vam kažem, da, a sad da vam objasnim nešto, razmišljao sam danima sam razmišljao, sjećaš da mi je bila enigma do predno ponedjeljak utorak tako nešto smo se pitali zašto režim kandiduje likove poput ovoga Miše Vacić ili Milice Zavetnice zašto ima tih likova koji bi kao Vučiću mogli da otkinu I da mu ugroze pobjedu u prvom krugu sećaš smo to pričali I nije nam bilo jasno ništa nismo smislili ni mi ni slušalci I onda sam ovaj gledao juče malo izveštaj ovo kako se zove Transparency International srpskog chaptera koji je ovaj radio analizu kampanje mlađe znači to je da poludiš to je toliki nesmisao I nepravda da to je kako se finansira kampanja. Čekaj, kako je on bio? On je... Ko? Miša Vacić je imao... Pa bio srpska nekom... desnica, sad nije sad samo predsjednički kandidat. Znam, a zar on nije bio ove, nekom... Sad nije bio nedavno na... Pa bio je jedan kao gost, ono, da, pošto oni prikazuju sve, imaju svoje termine. Bože, da. Ali čekaj, mlađe, ti treba da vidiš... prvo, mlađe, izbori su sredstvo za zarađivanje neviđeno. Koje je to, koje su to banditske propozicije? Ti ne možeš da zamisliš koliko para se ulupa u te gluposti I kako su oni smislili. Znači, za Srpsku naprednu stranku, to je nešto kao, ne mogu kažem sajam, na sajmu još firme ulažu malo zna da im bude trošak. To je za njih, ne znam, kao vanredni, mislim, to je nešto, pazi, stranke kad bi se samo time bavile, kad Srpska napredna stranka ne bi reketirala svakog čoveka, svog člana, kad ne bi, oni bi bili izuzetno bogati ljudi samo od izbornog biznisa. Čara. Ti ne možeš da zamisliš kako to funkcioniše. Prvo koliko će oni sada dobiti, šta im sve 2022. Godine ide na ruku da se nafatiraju. Proračun je da će oni zaraditi ono
samo tih, od tih para iz budžeta da će dići preko između 7 i 10 miliona evra. Čekaj, ti si to na Transparency i podnio izveštaj. Ti treba da vidiš te. Radili su uopšte analizu i kvalitativnu, i kvantitativnu, i ekonomsku, i ovu, kažem, pravno-moralnu. Da. To je jedna takva svinjarija. Da ti ne možeš, mislim, mi znate, imali ste osjećaj da je to tako, ali kad vidiš podatke i kad vidiš tačno mehanizam, to te toliko skenja. Da przi ono, sad treba u isto vrijeme da vam kažem ljudi molim vas izađite na izbore, nagovorite što više ljudi izađu na izbore i da vam u istom dahu kažem ovi ljudi se ne mogu srušiti izborima. To nije moguće. Znači kad vidiš šta, kad vidiš ko je to, nije David i Golijat. To je Golijat i ono pigmej slomljenih nogu koji krvari. Znači ono David je onako super za to. Da. Ti ne možeš zamisliti koja je to, ali varijanta podjele novca, to je prvo genijalno. Prvo što se uzima taj, trenutno kad se ulazi, kada su... Iz budžeta se uzima. Iz budžeta se uzima, pa mi svi plaćamo stranke. Znači, mi plaćamo, mi dajemo strankama pare da nas ubeđuju da glasamo za njih. Pa znam, mislim, mi dajemo... I prelepo, najlepše od svega što se uzima uvek prilikom podjele sredstava, prednost imaju parlamentarne stranke. Znači, oni su uzeli trenutno stanje u parlamentu kao metod podjele sredstava. Možda li koliko je Srpska napredna stranka dobila? Na sve što već ima. A opozicija koja je cela van parlamentarna dobila još ništa i sad pritom ima ono pravilo 1%. A sad slušaj, e, zato kandiduju. Miša Vacić i Milica Zavetnica će njima da zarade pare. I to dobre pare. Pazi, Miša Vacić može da im zaradi samim tim, ako prebaci 1%, a prebacit će 1%. Znači, 1% će prebaciti. Samo Borko Stefanović u cijeloj istoriji, ono, uzimanja sredstava iz budžeta, to nije uradio. Znači, bukvalno, prebacit će i taj debil 1%. I Milica Zavetnica će prebaciti 1%. Oni će Srpskoj naprednoj stranci na taj način da zarade između 500 i 700 hiljada evra. Pa što da ne? A proračunali su da ako zaradi 1,01%, zarađuju nenormalne pare, a računaju, neće toliko valjda Vučiću faliti da mora da ide u drugi krug. Isto je Milica Zavetnica, ona će dobiti čak i više. Pa onda poslanička grupa će, ako uđeš sa minimum, pređeš cenzus na minimum, dobiješ ono valjda poslaničku grupu od 7 poslanika ili 8, zavisi od prvoplasiranog i raspodele rasutih glasova koje, ovih koji nisu prešli cenzus, isto ti se smeši između 580.000 do ne znam ono. A projekcija je da Srpska napredna stranka sa ovim rezultatima koje ono kao očekuje po ovim kao prognozama će da inkasira minimum 7 miliona na taj način. Drugo da vidiš ti na, ali to nisu samo pare koje oni dobiju, naše direkt pare. Mi inače finansiramo svaka parlamentarna stranka na bilo kom nivou učešća vlasti dobija pare za svoje postoje. Mi kao građani plaćamo strankama da postoje. Da, razumem. Kapiraš? Da. I onda mi je jako interesantno što Srpska napredna stranka kada pravi to antistranačko raspoloženje u narodu, kada je kao fuzon s Bogom, kao, kada ljudima gađaju bilo kako političko organizovanje u partije, kada guraju ljude, apatiju svi su isti, da. Stranke su potrošene, a nekako samo Srpska napredna stranka nije potrošena i SPS, a ostali su svi nekako potrošeni. Ne vjerujemo Đilasu, ne vjerujemo ovom, svi su nas razočarali, samo eto ovi baš izbjegavaju tu priču o trulosti stranaka. I onda kada pogledaš šta oni sve uz to mogu da rade, gde su mesta za mahinacije, šta se tu sve ne može kvantitativno izmeriti, šta se ne može zapravo ni prijaviti, ovi su probali Transparency, probao u dosadašnjem toku kampanje, podneo nekoliko očiglednih ono prigovora da bi ovi morali da budu, ako ne kažnjeni, ono bar da im se naredi da obustave taj vid ove kampanje, ništa nije prošlo. Znači postoji to regulatorno telo, agencija za praćenje za finansiranje stranaka i predizborne kampanje, koja je apsolutno ni jedan nije uvažila. Znači ono tipa probali su nešto onako očigledno da im kažu tipa može bar predsjednik da kao ne tvituje da ne stoji, da mu razdvoji kao zbog funkcionarske kampanje koja je ovaj put najgore ikada. Znači, ono, sad kad su obećali da neće kao raditi, su je udesetostručili. I kao da li može bar da ne tvituje sa naloga koji je et predsjednik RS, da ne tvituje stranačke stvari. Da. Ovi su rekli, tipa, oni samo prenose medije. To ne radi predsjednik. Ne, znaš koje su, radi tim koji prati njegove obaveze, a on je u svakom trenutku državnik. To se zove tim. Znaš? Koji proračunava koliko para može se zaradi kad se uradi nešto. Znaš šta radi? Znači, šta oni rade? To je njihovo pa šta oni sve fakturišu mlađe, a šta ne fakturiš? Pa onda potpuna nekontrolisanost internet kampanje. A što je najluđe? Kažu neko, i zapamtite, sve ovo što mi pričamo, nema potrebe da govorimo stranka stranke, jer ovo se u 99,5% slučajeva odnosi samo na SNS i samo na Aleksandra Vučića. Drugi još nemaju
Oni su podnijeli kao izvještaj da su na internet kampanju potrošili 30.000 evra. Opozicija podnijela izvještaj da je potrošila 1.000 evra. Cela opozicija zajedno. Ovi su potrošili 30.000 na internet oglašavanje, na sponzorisanje na Instagram, YouTube I Facebook postove. Da, ali ovi su kao potrošili pritom, no, milion. Pritom, imaju ono, pritom imaju I ljude koji su trovali već godinu dana, ali kao ono što je kao zabranjeno po pravilima igre, to je da su oni napravili gomilu tih troll naloga koje sponzorišu. Volimo srpsku opoziciju, Đilasove provale, ili na kraju krajeva uzmu pa obične fizičke naloge određenih ljudi, naprave nalog, napišu njihove bljuvotine I onda ga sponzorišu heavy. Znaš kao, na primjer, nije normalno da ti iskače post neke Vesne Milićević koja ona spljuje opoziciju sa priv sa svog kao obničakni page. Da. Nego ona žena odlučila da boostuje svoj ono post, boostuje rič, što bi se reklo. Baš nekako za to izdvojila 5.000 €. Znaš, koliko je bolelo da objasni ljudima koliko Đilas ne valja. Da. I takve neke slične gluposti. Pa onda, kad su radili, to je jedna stvar, pa onda su radili analizu ovih, kako da kažem, analizu ponašanja u ovaj, koji su ministri ubrzali I ne znam, dodali sami sebe 50 puta. Znaš koji je šampion pojačavanja svojih aktivnosti u predizbornom periodu? On je Udovičić. On se jadan u okviru svojim onim I redovnim aktivnostima. Njega niko nije vidio. Nikad niko nije vidio. On je, njega su, kad se stavi na papir, on je svoju aktivnost u zadnja dva mjeseca pojačao 2700%. Znači, nije bilo nigdje, sad ga bilo 32 puta. Vesić, koji je inače samo reklamer I čovjek... Uči pred ispit. Da, uči pred ispit. Vesić, koji je inače samo reklamer, se još više pojačao. Sklonjeni iz kampanje da se ne pojavljuju su ti Vulin, koji je pre nego što je izašao, zadnje pojavljivanje u javnosti mu je bilo pre recimo tri nedelje kada je otvorio neki omladinski šahovski turnir sa govorom koji glasi ovaj turnir protiče uz maksimalne mere bezbednosti a najbolji šahista Srbije Aleksandar Vučić ko ne veruje neka proba da igra protiv njega to mu je bilo posljednje pojavljivanje tako da kam to kad se nešto pitate šta je uvek su pare I bez greške dakle idemo na glasanje to vam je kao kada ulećite mislim, ne treba se beskaviti nisam rekao da vas skeni nego bi trebalo da vas motiviše treba vas motiviše da se zaletite u to pa obezbeđenje Beogradskog splava. Pa mislim, bukvalno, sami da se zaletite u obezbeđenje, sami te navijači I batinaši, ali, znaš, ono, ali ja bi ga moramo. Ne znam kako ljudi, postoje različiti ljudi. Mene ovakve stvari razjaruju da još više... Mislim, izlazimo na izbore, tu nema priče. Ali ovo je ovako, I nalovite još nekog da izađe. Nalovite mi bagrenje. Nalovite mi glasače. Dečaci su lakše povređeni, a preživjeli su tako što su pili vodu koja je kapala sa stalka Tita. Alarm! Alarm! Sa Mlađim I Daškom. Ovo su bili Vrens. Vrens. Da. Jeste. E, u Bugarsku uhapšen Batko Borisov nakon dolaska Laure Kovesi, Ana Brnabić, kad se spremi, kad se video bivšem premijeru Bugarske Borisovu za određeno zato je Bugarska bolja, izvinjam se ono što sam rekao, naravno, što sam rekao smo bolje od Bugarske. Izvinjam se, a to je zašto Bugarska u Europskoj uniji, ne zato što bi Bugarska to uradila. Ali ne, hoću ti kažem zato, to ali ne mislim da smo drugačiji od Bugara, ali ipak su Bugari bolji. Ipak, no, to su bolje da Bugarska država je bolje od država od naše. Tako je, što je okej. Mi smo ti... Ali dalje mislim, ono što sam rekao za Balkan, da je Balkan... Mi smo sveto trojstvo, je Balkan, to koje što čine Bosna, po nefunkcionalnosti prva, jer je razvijedio nacionalizam I birokratija. Mi I Moldavija, mislim, nema gore. Mi smo najgore zemlje. Mislim, I sad, ono, Albanija ima neku vrstu konstantnog rasta, dobro isto je loša, ali ima neku vrstu konstantnog rasta. Ja mislim da će se Albanija prešišati za jedno dve godine u svemu. U nekom trenutku hoće. Mislim da hoće, zaista mislim. Kaže da se vas dvojice kandidate pa nakupili bismo tih 1% ovo da podelimo kaže Sala iz Pančeva nekad se vidi to za tog Borisova da je uhapšen kao određeno mesto državno veće mislim nekako mi se znači mi se pred očima pojavila mogućnost slike bivši predsjednik Srbije Aleksandar Vučić određenom pa znaš šta ja mislim samo se da ti kažem sve ja mislim zamislim a šta ti mislim da će biti u Bugarskoj dobro ja mislim da će oni biti pušteni nakon 24. I da neće vidjeti zatvor to hoću ti kažem to je sličnost to je taj balkanski govnarluk koji... Balkanski, ali mlađo, kad je zemlja Evropska unija bude za Hrvatska, je, ipak je bio... Hrvatska je, brate, uvijek bila bar 10 godina ispred svega. Ali to nije bilo moglo dok nije ušla u Evropsku uniju. Razumeš? Ne znam, razumeš, ja bih jako želao da je tako. Važno je, bre, da imaš... Samo ime... Važno je da si član nekog kluba u kom imaš nekog iznad. Slažem se. Ne širim defetizam, samo ti kažem, izražavam sumnju koja nije neutemeljena, razumeš? Ono, jednostavno da se brinem
da će ta ekipa ono videti bukvalno 24 sata I da će ono biti u, I to je to što će videti od, od zatvora. Kao zdravo, mnogi koji su pesmicu. Trebali. Zdravo, zdravo, mladiću, ja sam Miša Vacić, teški droga konzumen. Za Vučića radim, svako malo pravim politički incident. Ovo je Milice Zavetnice, tvoju sliku uvek nosim, a ako si cenzus prešla, ja bi došao da te prosim. da, neko je rekao da vraćaš pare ukoliko ne pređeš cenzus. Ne, ne, vraćaš pare ukoliko ne pređeš 1%. Posto, da, da, da. A da, da, da. Predsjedničkim izborima I pripremnim uradnjima oko toga ni ne postoji cenzus. Mm. Precenjuš ti 700.000 evra za SNS, oni to zarade? Ni ne precenjujem, ne, ne, ima to zašto. To je jako dobro namješteno. Plus, na tih 700.000 evra čistog dobitka oni imaju I mahinacija sa fakturama ljudi. Sve što su, znaš te šta sve oni pišu kao... Da, da, kakvih tu ima lupetanja ne brinite, svi njihovi svi ti, znači te zavetnice te, taj Miša Vacić, to sve što su oni kandidovali da. Imaju oni zašto to rade sve to stavljaju na papir I funkcioniše sasvim dobro bakteriju koja razlaži namještaj je kreirala Ikea hajmo mi o hajmo mi u jet set hajmo jet set jet set Lukas tuži Grand, traži 100.000 evra, Milica Pavlović glavni svedok, ne znam zašto. Tužio me I ne da se posmije, tužio me, a jedina sam glasala za njega, kaže. A zašto tuži Grand, zbog čega? Ima I suđenje sa Oliverom Kovačević. Kako je Lukasu dobro čovječ? Šta je s njim, ono, oko čega se oni tu gombaju, oko... Pevač smatra da je uskraćen za izvođačka prava sa, za duetsku pesmu Kidaš me, koju je snimio sa mladom, mlađom koleginicom, pa će prava potražiti na sudu. Aha, hoće da izgleda su napravili tu neku stvar gdje on sad traži pare. Lukas se postao kao moj dede ujak, znači ono dosladilo mu se da visi posudio tuži sve živo. Da? Brenda kupuje namirnice sa, na pijaci sa tašnom od 5000 evra. Ovo isto ne razumijem što to treba. To je pravi jet set. Hvala jet Bogu, bre, da imam jednu takvu vest. Jebote. Kamera emisije paparazzo love, kamera emisije. Kamera emisije. Gomila, su, gomila je kamera. Emisije. Snimili su pevačicu u obavljanju svakodnevnih aktivnosti na Runaway Hair flea market. Flea market. Na, šta mi se, na običnoj pijaci ovaj. Na ovaj, naselju gde živi više od 3 decenije. Ona je na Runaway Hair već 3 decenije na pijaci kupuje stvari, a torba ima čak 5000 evra. Verovali. Je to pravi Louis Vuitton? Pa ne znam da li je ono. Je to pravi Louis Vuitton? Da, da, da. E, Tamara Zatrpana cvećan za rođendan. E, neka. Influencerka Tamara Kalinić proslavila 33. rođendan Zatrpana crčveom. Mm-hmm. Već ranom zoru na njenu dresu stigli su buketi, ona je promoterka najprestižnijih brendova I postavljačica najvećih trendova, zahvalila se porodici I da će ovaj, sa osmehom koračati kroz četvrtu deceniju je rekla. Sere mi se od kontraktivnog siromaštva, sapun sam platila 40 dinara, a nastup spremala u podrumu, dok su me ono... pod mene pravili stavljali kamen za kupus na glavu ja ću aj sad nemoj preterivati ja ti kažem da to bude da se ona Maja uzela se ona treća urbanistkinja sa Lunalu da se oni sad smeju kako se masa ne, prima nego otkrili su najlon razumeš pa sad idu tamo da. I kupuju svoje odjeće za 20 dinara niko nije siromašan kao bogati ljudi za da, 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 nisam niko dovoljno. Nije kvalitetno siromašan kao iskreni snobovi da, nisam dovoljno siromašan nema dobrog najlonđije bez bogatog najlonđije To je jednostavno tako. Kao sapunje četvrte, kao sad kao pokus kao sad, ona, ne, mi srati, ona, išla si u gde ne, si išla, u univer veliki. Sapun sam sama napravila od isjetka sama, iz dojke, da, ono, da, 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 kuvala sam ga na, na masti iz sobstvenog, izvedela sam sobstveni ovaj, auto liposukciju sam odradila slamčicom. Tako, vodu sam isplakala, nisam trošila. Da, vodu sam isplakala da, gledajući da, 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 ono, šindrvu listu. A u to isto vreme sam I čistila podrum od komšije da bi od njega dobila. Znači, aj sad ne preterivati, stvarno, majko moja. E, znaš šta je kupovala lepo brinan sa tom skupom torbom? Šta? Jagode I peršun. Jagode I peršun čekaju I stavi ih u Louis Vuitton brzo. Stavi Louis Vuitton. Da, da, da. E, slušaj ovo, Bojkovićeva I reper u istom kadru. Ceca Bojković, jedva čekam da snimamo, a vojaž postali smo ortaci. Mm-hmm. Pogled vojaža, krvti. U seriji u klinču glumica igra baku pevačevog druga, koja im je više drugar. A već na prvom setu se stiče utisak da generacijski džez između ovo dvoje umetnika doesn't exist. Na prvom setu se stiče utisak da je ovo sranje će biti genijalno sranje, veliko, ozbiljno I super uređeno. Pa kaže ovako, Lukas tuži živi, to znaš, onda, ne, Alen Slavović. Šta kaže? Alen Slavović.
Unucima Krišom kupujem slatkiše. Unucima Krišo kupujem slatkiše. Unucima Krišom Krišom kupuješ slatkiše. A, ajde daj neku na melodiju. Na meni nikad više. Kome sada Aleni Slavović kupuje slatkiše. Kupuje slatkiše. Kupuje slatkiše. Meni nikad više. Što im brinu? Što im nije, što ih nije naterao da se popnu na drva i na, naberu lešnik i sami krckaju. Konstrakta uslikana s mužem. Ima s muža. S mužem. Da, kakav je s muž? Pa, da li ima bradić? S mužem je onaj bre, neki rektor od arhitektonskog faksa. A, ma kako bi ja to mogao da znam? Inače imam skupne sličice rektora arhitektonskog fakulteta. Moraš znati krug dvojkaško elitu je. A ja bi ga ne mogu znati, bio sam jednom u Beogradu. Stvarno, mislim. Nisam imao prilike da ih sretnem. Teo sam da ih sretnem, ali me nisu vidjeli pošto gledaju sa gore. Sa tifom nemam dodirnih tačaka. Vidio sam im samo trakta, a nis muž, nego vidio sam im samo cedvanice. Ali ja kaže, s tifom nemam dodirnih tačaka. Mađa kad ide u Beograd, ide u neku podzemlju I onda gleda ljudima cedvanice. Pa ne, gledam nego sam ono dok sam stig, dok ja izađem, dok hođem vozom, dok izađem tamo, ono, dok, pa dok dođem, hvatam autobus za centar grada, pa dok izađem u centru grada, oni su već na poslu u staklenoj zgradi, ne vidimo se. Koliko nervira. Krv. Šta još radi Alen Islamović? Priča. Ne, gledam konstrakta sa čitre dinara. Ne, nervira me to glumljenje sirot. Mislim, aj nemojte preterivati, stvarno. Ja, ono. Moj nastup je, zaradila sam 50 dinara na nastup. Nisam ništa, zaplatila sam da nastupim. Da, Tukli sam na mrvljenom staklu. Tako je, sama sebi na kukuru. A šta imate ovaj kukuruz? To ja lečim ovako u pauzama. Mojom pobjedom želim da postignem, ako mojom pobjedom postignem mir u svetu I prelazak na zelenu energiju, dosta sam uradila. Ako ne, tako stvarno. Je, tako. Ove, a vratila onaj zeleni sapun za bulju. Ako ništa, uzela one glicerinski zeleni. One za bulju. Za bulju. One, albus za bulju. One što ne peni. Da. O, što ne peni svima osim meni. Što ne peni! Čekaj, kaže, odlično vam je ovo kad gledajte od 6 do 9, možete da prebacite. pa onda ovako. E, čestitite 29. rođendan mom zaposlenom Jensu Hansenu. Dancu koji vas sluša zbog muzike I kom redovno prevodim vaše fazone kad vas čuje da se smete na sav glas. Evo, ja ću na danskom čestitati. Ajde. Jens Hansen, kule, tira, tupo, ne, ovo je švedski, to je švedski. Flamen, citronen. Ne, moram malo bosanski, bosanski I švedski. Flamen, citronen. Danski ti je bosansko-švedski. Ne znam ni jednu reč na danskom. Aknula mit min ruven, kaži nešto. Ne znam ni jednu reč, neki gibustag. Ima neki... Smera I korve se naj... I kako se zove čovjek da mu kažemo? Jens Hansen. Jens Hansen je srećan ti rođendan, živio 100 godina I lepo ti bilo u Skandinaviji. Da. I blago tebi, ti si danas blago meni. Blago tebi, ti si bolje rođen nego mi. Aj zdravo. Šta još više od toga? Bio ovo petak, samo ću vas pozdraviti u tradicionalni petački pozdrav koji glasi... Patreon.com kroz Daško I Mlađa, PayPal, OTP, Exvoban, veliko belo dugme na plavom sajtu, podržite Daško I Mlađu, hvala vam što nas podržavate I može to brže, može to jače, može to više, može to skuplje. Ćao. Ćao. Oh, tekst čitali Mladen Urdarević I Daško Milinović. Ah. Ton majstor, Richard Merc. Ah. Realizacija, Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my ta-la-la.